Rekao je otac, kad se udam, daće mi Mercedesa. Položit ću iz prve. Vidjet ćeš. Uhvatim li koga da prepisuje, bit će automatski izolovan. Malo pre sam prošao pored Kolibe. Mislio sam da si tamo. Šta tebe briga gde sam ja? Takav mu je i otac bio. Izvan ljudnik. Ljudi! U pomoć! Ljudi, pomagajte! Zao, ja sam beba. Koja im je ova? Moće srce da ti izleti. I nemoj nikog da mi praćaš. Nikoga. Ti da mi pođeš. Nemo više da si mi pogledao majku. Deda, je li ubila obala u Majdanu nekad nekoga? Je li samo mojega oca? To je bila Božja volja. I da mu kažeš, kad se vratim, da bega od mene. Inače će gubiti ti kuće. Jesi čula? Kakva je to kletva, deda? Za sve što su vatim da se osuši. Milivoje! Dokle, deda? Stanite! Stanite! Oco!